Bez vode u domaćinstvima meštani Nišora bili su godinama. Mi smo koristili tu česmu na ulazu u selo. Kad se sakupe 10 čoveka i svaki da toči po 100-200 litara vode, to se oduži nekad i po ceo dan. Vodosnabdevanje više nije problem. Posle pripremnih radova koji su trajali skoro godinu dana, ulaganja vodovoda u seosku mrežu od oko 4 miliona dinara, priključenje ovog seoskog na gradski vodovod ozvaničeno je ugovorom o poslovno-tehničkoj saradnji ovog preduzeća i mesne zajednice. Naše je bilo da odradimo šahte po propisu, a oni su postavili vodomere, sve sredili našu vodovodnu mrežu. Sada, posle 20 godina, jedan deo sela 20 i kusur godina nije imao vodu, drugi deo 10 godina, tako da smo napokon sada zadovoljni, pre nove godine smo dobili vodu i hteo bih da se zahvalim gradskoj upravi, a najviše javnom preduzeću vodovode i kanalizacije, što su izašli nam u susret da rešimo problem vodovodne mreže. Na adresi ovog sela su 52 meštanina, a posle rešenja problema vodosnabdevanja očekuju da ih bude još više. U selu je oko 100 kuća. Ulaganja u svako selo su poprilično velika. Do sada je priključeno 94 domaćinstva u ovom selu. Još 4 nisu ispunila tehničke uslove, odnosno nemaju šahtu i nemaju vodomere. Nadamo se da će oni to uskoro uraditi. I tu nije kraj, verovatno ćemo tokom ove godine ili sledeće morati još deo mreže da zamenimo, ali ono što je najbitnije, idu nam topli dani, ide leto i jednostavno želeli smo da ovaj višegodišnji problem rešimo i da svi oni koji žive u selu Nišar, nadam se, budu zadovoljni uslugom javnog preduzeća vodovod. Širenje mreže u selima se nastavlja. Prvo naredno na listi za priključenje na gradski sistem je Srećkovac, dodaje Nikolić. Preuzimanje svakog seoskog vodovoda podrazumeva brojna ulaganja kako bi se sve obezbedilo za uredno vodosnabdevanje u toj sredini. Nikolić dodaje da se radovi u selima nastavljaju i zbog zamene i kvarova na mreži. Mi ćemo još raditi u Sokaki, u selu Bare Čiflik, opet u selu Gnjilan. Moramo da intervenišemo jer imamo česte kvarove u jednom delu mreže. Osim ovih, u toku su i radovi na novoj mreži od Krupca ka Trnjani, ekipe na terenu i u gradu. U ulici Revolucionarnih sindikata je završena glavna mreža, slede radovi na priključcima. Po završetku posla u ovoj, radovi na mreži u Senjskoj ulici.